Miroslav Dukadinović, atletičar Ćuprijske Morave, višestruki je prvak Srbije na 800 metara. Njegov ovogodišnji rekord na ovoj deonici iznosi 1.51.70, koji je ostvario na nedavno održanom državnom prvenstvu u Novom Pazaru. Najviše me izdvaja to što sam ja trostruki šampion države u dvorani, 3 godine za redom, i to što imam jako dobar rezultat na 1000 metara, 2 minuta 25 sekundi, 0.6, to je bio drugi rezultat u Evropi u tom trenutku. Tako da to što sam trostruki šampion Srbije za redom, to me najviše izdvaja, to do sada niko nije uradio. Mi relativno kratko imamo dvoranu, tako da sam ja uspeo na vreme da zauzmem to mesto i da zaređem te medalje. Omiljena disciplina mu je 800 metara, ali ga na takmičenjima možemo videti na startu trka na 400, 1000, 1500, 3000 metara, kao i na kros trkama. Dukadinović kaže da mu je 2020. godina jedna od najuspešnijih u karijeri. Ja sam ove sezone popravio lične rekorde na 1500 metara i na 3000 metara, znači da sam popravio izdržljivo, što mi je falilo u prethodnom trenažnom procesu. I kada je trebalo da radimo za 800 metara, imao sam taj mali peh, ali na kraju sam uspio da izvučem tu državnu medalju na 800 metara, moju prvu medalju, zlatnu medalju na otvorenom na 800 metara. Miroslav ima 26 godina, rođen je Beograđanin i sportista od malih nogu, jer je odbojku trenirao punih 10 godina. Na nagovor prijatelja, atletiku je počeo da trenira veoma kasno, tek sa 19, i to u Omladinskom atletskom klubu Beograd. Sredinu je promenio jer je željan novih izazova, a jedan od razloga je i rad sa novim trenerom. Pa to se desilo prošle godine kada sam ja malo stagnirao sa rezultatima i odlučio sam se da pređem u Ćupriju zbog Dragana Zdravkovića najviše, jer on je jedan od naših najvećih atletskih stručnjaka i ima tako bogatu karijeru iza sebe. Tako da to je najviše presudilo da pređem ovde. Dragan Zdravković je jedan fantastičan trkač bio, sada više nije, godine dolaze po svoje, na sve to čeka. Mnogo dobar čovek i jako dobar trener. Veoma, veoma je zahtevan, veoma je surov, ali takav mora da bude da bismo mi uspeli kao što je on uspeo u atletici i u svojoj karijeri. Dolaskom Dukadinovića Ćuprijska Morava dobila je vrhunskog atletičara koji bi mogao mnogo da napreduje narednih godina, smatra njegov trener Dragan Zdravković. Obojica rade na tome da Miroslav naredne godine otputuje na evropsko prvenstvo u dvorani. Za ovaj podvig potrebno je još oko 2,5 sekunde bolje vreme na 800 metara. Ostvario je rezultat jedan koji je praktično zaokružio u njegovu sezonu. Bio je prvak Srbije, odbranio je titulu na 800 metara. Ali sad krećemo u pripreme za novu sezonu, ja se nadam da nas neće ovaj COVID poremetiti i sledeće godine. Krećemo u pripreme za novu sezonu i ja se iskreno nadam da će oni biti mnogo, mnogo bolji. Konkretno, za sledeću sezonu, recimo, voleo bih da oborim normu za evropsko prvenstvo u dvorani koje iznosi 1.49.00, što nije uopšte nedostižno. Tako da bi, što se tiče atletike, generalno u mom životu voleo bih da guram što više mogu, da ću sve od sebe. Do neke 34. 5. godine srednje prugaši mogu da trče vrhunske rezultate. Prošle godine Marcin Levadovski, recimo, u svoj 33. godini istrčao lični rekord i državni rekord Poljske. Tako da to guraću sve dok budem sposoban, sve dok mogu, sve dok imam želje, a imam mnogo želje. Osim 7. mesta u generalnom plasmanu na Balkanijadi, nije imao značajnijih rezultata van Srbije. Ovaj momak, osim što je vrhunski srpski atletičar, odličan je i student Visoke medicinske škole u Ćupriji. Najveći konkurent na trkama od 800 metara mu je trostruki pobednik ulične trke u Ćupriji i jedna od najvećih nada srpske atletike, Elzan Bibić.